Dobar dan, dragi moje domaćice i domaćini, dobrodošli na Bokin kanal i u Bokinu kuhinju. Danas idemo sa pripremom jednog brzinskog kolačića voćnog sa ananasom koji se ne peče. Stvarno fantastičnog ukusa, kremasta i veoma osvežavajuće. Od sastojaka vrlo malo, evo ovdje tu ispred nas što će nam biti potrebno, a sastojci su sljedeći. Ja koristim svež ananas. Svakako možete koristiti kao ja, očistiti iseći tanke kolutove, kriškice ili koristiti onaj marinirani, ono što volite, što imate, što ste kupili u datom momentu. Biće nam potreban Tiber keks ili možete koristiti plazmu, opet stvar ukusa i onog što imate. Za potapanje mlijeka možete koristiti sok od pomoranđe ili čokoladno mlijeko ili mlako, obično mlijeko. Što se tiče fila, fil se ne kuva, napravit ćemo nešto kao za cheesecake, fantastičan fil, a za njega će nam biti potreban neslani sir. Ja koristim ovaj kravica sir za kolače ili mascarpone možete koristiti, uglavnom bitno je da je neslan. Sira će nam biti potrebno između 300 do 400 grama. 400 ml slatke pavlake, jedna kašika šećera u prahu i 150 g bele čokolade koju je potrebno otopiti ili na pari ili u mikrotalasnoj pećnici, ali vam čokolada mora biti hladna kada dodajete u fil. Za glazuru će nam biti potrebno oko 100 g šlaga koju ću ja umutiti sa vrlo malo kisele vode. Eto, kao što vidite od sastojka, zaista ništa nam veliko ne treba, dobit ćemo baš onako pozamašnu torticu osvežavajuću. Idemo da i danas budemo vredni. Prvo što je potrebno, evo ja sam otopila čokoladu, da bi imali vremena da vam se čokolada prohladi dok umutite fil. Znači mora biti hladna, ne smije vam biti vruća, jer će sama slatka pavla kada splasne nećete lijepo umutiti fil. Sada ćemo napraviti fil, sve pripremiti i na samom kraju pripremiti kalup i naravno keks. I odmah ćemo, znači pavlaku ne mutite, odmah dodajemo sve sastojke ovdje. Možete staviti šta hoćete u početku, evo ja ću staviti 400 ml slatke pavlake. Odmah u činiju koje ćemo mutiti. Potom ćemo da dodamo sir. Ja otprilike dodajem, evo kako taj kravicin sir neslan izgleda. Možete mascarpone, ja obično koristim ovaj kravicin ili ako ga nema, onda koristim Ela sir. On je također neslan i zaista se pokazao fino kod pripreme ovakvih kolača. I to je otprilike to, s obzirom da ova kantica meri pola kilograma. Sada ću da dodam odmah tu šećer u prahu i ovo ćemo mutiti. Nemojte samo mutiti dugo da ne bi dobili gusto onako baš, ali kada vidite da je dovoljna gustina kao fil, to je to, više ne mutite, na samom kraju dodajte belu čokoladu. Evo ja sam mutila tačno 3 minuta na nekoj srednjoj brzini. Gustina nije nešto previše tvrda, tako da sada mogu da dodam belu čokoladu i još malo ćemo samo izmutiti koliko da se sastojci sjedine i fil je spreman. I sada ćemo očistiti ananas, ja verujem da to svi znate, znači ostavite gornji deo, donji i samo uspravno ovako skidate ovu koru. Pazite samo da ruke ne sečete jer jeste malo tvrđe. Thank you.
kada ste sve pripremili, fil i ananas, sada možemo krenuti sa pripremom. Ja koristim ovu tepsiju koje se skidaju stranice. Možete koristiti bilo koju formu, možete okruglu, možete pravouglanastu kao rolat. Uglavnom, ovaj kolač je meni lagan ovako da pravim ovim kalupima iz razloga što mogu uvek obruč kasnije da skinem. Ovdje sam pripremila obično mlijeko koje sam malo zagrijala i u njega ću umakati keks. Kao što rekoh, možete koristiti ptiber, a možete i plazmu. Ne možete pogrešiti ni sa jednim. Uglavnom, samo keks stavljate ovako malo da omekša, nemojte puno, iscedite i ređite onako kako ćete i seći parčad, naravno, kada se kolač ohladi. Ukoliko ne možete ovako do kraja gurnuti, sečete polovinu keksa i uvek dodate. I evo, ja sam namazala drugi sloj, sada ću preko drugog dela fila staviti opet ananas. Kao što rekoh, možete staviti drugi deo keksa i preko keksa šlag, ali nekako ja sam više ljubitelj voća, tako da ću dodati ananas i završiti, naravno, sa šlagom. Ja sam ovdje sa kiselom vodom šlag umutila i završit ću sa šlagom. Od gore možete narendati malo bele ili crne čokolade ili posuti malo mlevene plazme ukoliko želite, ili pečeni neslani kikiriki, lešnik, badem, čisto malo da dodamo neki još ukus. I evo, drage moje domaćice, kako ova tortica izgleda. Mene je inače stavila 2 sata u frižideru i veoma lako sam ovaj obruč skinula. Torta je zaista već i hladna i čvrsta i koliko vidim i sam keks je mekan. Pogledajte, boga mi, ovo je zaista velika jedna tortica. I sada ćemo seći na onaj isti način kako smo i ređali keks. I evo, drage moje domaćice i domaćine, da vam pokažem kako ova tortica fantastično izgleda na presjeku. Mogu vam reći da je preukusna, veoma lako se seče, sam film je očvrso i keks je lepo omekšao, veoma osvežavajući ukus. Vidjeli ste da ne trebamo fil da kuvamo, koru ne pečemo, za čas posla napravimo torticu i stavimo u frižider. Evo, boga mi, koliko ova torta može biti velika. Ja ću svakako dimenzije ovog mokalupa staviti
U opisu videa, to je kada kliknete na naslov, otvorit će vam se dole tekstualni deo ovog recepta, kao i svakog do sada, i dimenzije kalupa. Međutim, ukoliko nemate baš kalup kao moj, vi možete keks sređati u okrugli, možete u kockasti, zaista ono što imate, nemojte praviti problem što kaže, eto, ukoliko nemate, da smatrate da ne možete napraviti kalup, zaista kod ovog kolača najmanje bitan. Fantastičan kolač, očas posla, zadovoljni svi. Mislim da mu je to onako najbolji naslov. Evo, ja ću vam pokazati koliko je on u stvari i sočan. I ovaj ananas onako daje fantastičnu onu hrskavost. Ja obožavam inače i miris i ukus ananasa. Eto, dragi moji, nadam se da će vam se današnji recept dopasti, svakako da ćete pokušati da napravite, oduševiti vaše ukućane, svakako mi ostavite komentar i lajk ukoliko ste pravili i ukoliko vam se kolač svidio. A mi se vidimo u nekom sljedećem videu sa nekim još lepšim receptom. Do tada, budite mi zdravi i nasmijeni. Prijatno!